Zdravo ljudi, dobrodošli na moj kanal. Znam da verovatno niko nije očekivao ovakav vlog, ja snimam jako puno šminke. Zato što krećemo na snimanje, tu smo bili kod Stefana u salonu, ona mi sredio kosu, meni je Garava radila šminku. Imaćete upisano već sve na Instagramu i sve u opisu. Sad ćemo stati ovdje čisto mi ne bi dali copyright, ja ću na kraju videa pričati kako su mi došli do te pesmi i svega. Prvi dan snimanja, danas snimamo nešto sa automobilima i sa restoranom, vidjet ćete sve zbog copyrighta, presujemo ovdje i čuvamo se uskoro. Meanwhile. Pa rađe ne razume! Šta je simbolična vrednost za razumiju na spod? Ta kuća, znači da vam objasnim. Nije kao neka žurka na koju smo mi otišli, eto taj dan. Ne, ta kuća je simbolična vrednost našeg perioda života, kada smo mi isprobavale glamour, sjaj, luksuz, znaki, haljine. Ali zapravo to nama ne treba. Ono što nama treba, to je ljubav. Uglavnom, evo nas, spremili smo se i sad krećemo, idemo na snimanje, oni su pozadi. Krećemo, kiša je malo stala, tako da ćemo pokušati sve snimimo danas. A ja se nadam da će spojati sve se onako kako smo zamislili, pa ćete znati o kojoj kući mi uopšte pričamo. Krećemo. Sada svi dislike na Andrijin spot. Ajde, Andrija, ti. Sad imaš make-up trenutak. Čekaj pa da glumim, čekaj. Andrija, kako se osjećaš po snimanju? Bukvalno savršeno, prelepo, prelepo! A sad iskreno? Iskreno, super. Ne, ja stvarno snimam se sad. Ono na svom spotu sam bio kao, što si ti rekla, ono kao negativan. Ovo će potreći. Zato što sam odišao u Kinga. Pa da, sam bio... Što bi Andrija rekao, malo me manje boli dupe za masno. Što da kažem? Ne znam. I sad ćemo krenemo da snimamo prvu scenu. Ako nekaj mi piši. Šta rade zvezde ovog spota? Bum! Drugi razred osnovne škole, prvo polugodište. Kako si prošao? Sve petice. Viš da koliko sam star, viš da nisam prošao. Andrija! Andrija! Ajde, prvo! Zvezdo, ali može malo brže? Evo. Ako nije problem. Idemo! Ajde, akcija! Vidi malu kako samo tverkuje. I sa svima otvoreno flertuje. Mona igra, opasno preteruje. Vidi malu kako se tverkuje. Nađa, Lea. Vidi malu kako se tverkuje. I svi se ovdje pitaju na čemu je. Laže svoje, priča kako studira. Ne, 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 ne. Ona dugo već pauzira. Ćao ljudi, odavno nisam uzeo G7 X u svoje ruke da snimam, ali moram vam reći da je zanimljivo, trenutno se nalazimo u dajneru i morate da vidite šminkanje u toku, pogledajte ovu količinu šminke, da vidimo Nađin make-up, čekaj, wow, by Aleksandra zvana Garava, ovdje Leo radi džumbir, Milica, čao. 3 sata se šminkaju, ja ne znam šta da radim za to vreme. Ali, evo ih, ovdje Luka i Violeta. Nije moj vlog nego Nađin. Ćao. Vi šta kažete? Pa, fenomenalno, evo, stigao je. Pogledaj šeg, ajde snimi ovo. Pa super, ja kad... Tako da nam ne bude divno, gledaj šta pijemo. Pa, bukvalno ja sam sedao tu, niko nije došao, onda kad sam otišao oni poručili. Strašno, strašno. Ček da vidimo kako napreduje šminkanje. Eto i Stefan, ćao Stefane. Ovdje se dorađuje šminčica. Šminčica. Prelepo, prelepo! I ljudi, mi smo se danas snimili sve ovdje u restoranu, uglavnom ono što za mene sada je 2 ujutru, tačnije lađe, pola 2. Ostalo nam je još sada da idemo da snimimo neki sten u kombiju, svi su prilično umorni i to je bilo to onda za danas, sutra snimimo cijel dan i jedan. I zdravo ljudi, uglavnom sada je 4 ujutru, upravo smo završili prvi dan snimanja i idemo sada malo da spavamo i to, sutra kreće novi dan, tačnije snimamo u Novom Sadu i tamo ćemo vam pokazati sve, tako da prvi deo je završen i pustit ću vam sada vidjeti. Thank you.
ljudi, evo nas u Novom Sadu, duše, vi ne znam da ste vidjeti u spotu, ali mi snijemo drugi dan ovaj ulazak u kuću, tako da smo morali isto se našminkamo i se obučemo i sve ostalo. I ovako izgleda ova kuća, pa će sve izgledati cool, tu nam je bazen, ljudi su tu negdje, sad da ne idem okolo, pošto smo se ja šminkala jer smo malo kasnile, bio zatvoren neki put, ali čekajte da vam pokažem. Imamo tu i bazen, tu su ljudi, tako da da. Krećemo da snimamo, nekom ću dati da snimam behind the scenes, tako da da. Stefane, ovako tužan, ideš na Mikonos, maši nam. Ćao! Zapamtite ovu boju. Ajde, imamo još tamniju, ajde, čao! Uglavnom, mi smo tek počeli da snimamo, ono je počela i da pljusti kiša, a u isto vreme ide i sunce, znači kako je prosto. Ćao, devojke! Hi! Uglavnom, snimili smo danas sve sem glavnog glasba. Šalim se! Ostalo mi sad snijemo žurku na bazenu. Mi je Bela Bambolina! Bravo! Bravo! Bukvalno ovaj flamingo si kao ja, posle veliko sati snimanja, još samo gledam da upadnem u bazen slučajno. I uglavnom evo nas kod muškovice. Da nisam nekako ugasio svetlo, čekaj. Uglavnom, da te pitam, kako ti se čini naš sport? I ovo snimanje. Mnogo sam uživao danas, ovo je jedno od najvećih mjesta da sam ikad bio. Ima bazen i kao u prirodi i stvarno, jedno čekam da kao dođem ovdje ponovo. Bukvalno, a inače sad je koliko? 11 sati? Uglavnom dosta, sad tek mi krećemo s njemu glavni deo. Uglavnom, što ti nisi pojavljio u našem spotu? Ili ipak jesi? Ne, ja sam bio moralna podrška, ali sam se pojavio u jednom trenutku. Onako kao enigma. Bio u restoranu i jeo. Da, ja sam došao tu da jedem. Ne, bio sam ovdje kao moralna podrška i to je kao da gledam ono kako se to sve dešava i to, pošto ja sam snimao dosta spotova i ako treba nešto pomogne, tako da, i mislim da će biti mnogo lepo. Nas dve pojma nemamo, prvi je spot i pritom nas dve smo osobe koji kad izađe pesma pogledamo ko se nasi dana. Samo tvoja gledamo dan kad izađe spot i sve. Uglavnom krećemo, sad idemo da snimamo po sjagu. Uglavnom, samo da vam pokažem osobu koja se 7 puta zbog mene vraćala kući po ovaj kajiš. Evo ga Voja, uglavnom sad je već 2, ne znam ja koliko je sati. Voja, hvala ti puno za kajiš, samo da zapišemo da sam ti ga vratila i nešto zvati ti ponovno se vratio kući po njega. Zdravo ljudi, uglavnom mjesec dana kasnije, javljam vam se sad ovako skroz čudna, bez šminke, s kratkom kosom itd. Uglavnom, želim beskreno da vam se zahvalim, za 24 sata smo prošli 500.000 pregleda ili ti pola miliona. I dalje se nastavlja, krećemo ka milionu. Uglavnom, također želim se zahvaliti na preko 40.000 lajkova, preko, ne znam, 12-13.000 komentara. Iskreno, ne mogu da kažem da sam to očekivala jer nikada ne znate kako će šta da prođe. Posebno jer sad je leto, svi su na odmoru, nemaju toliko Wi-Fi, prva ja, evo, ono, jedva se zakačim negdje da uploadujem video. Tako da, pre svega, hvala vam na svemu tome. I drago mi je što je, da kažemo, većina razumela i pointu pesme i spota. Za sve one imam dve stvari, prosto samo da podelim sa vama kratko, pošto sam vidjela da je bilo dosta pitanja. Prva stvar jeste koja je poenta spota, pesme, zašto baš ovo, zašto baš ova reč i slično. Kao što znate, dosta vas je mislilo da zapravo mi osuđujemo tu neku devojku koja želi sve te stvari. Ne volimo to da radimo, ali prosto ja lično smatram, a znam je Lea, da ne znate kako drugi ljudi žive, kakve su situacije u životu, kakve su njihove odluke, šta se sve to dešava i samim tim nema pravo niko da osuđuje nekoga, kakve god da su neki postupci ili šta god uradili u životu. Ali isto tako znam da dosta devojaka tokom života ima tu neku fazu kada želite neki glamur, sjaje, ludilo, izlasci, ne znam ja sad, svašta nešto. Zavisi naravno sve kako neko principira, šta je za njih glamur, šta je sjaj, šta je taj Monte Carlo, to su sve neke simbolične stvari, znači ne radi se konkretno o gradu kao Monte
Karlo, već u svemu tome što neko želi, da su skupe torbe, automobili, Rolexi, Gucci itd. E sad, rečenice koje su, da kažemo, najbitnije jesu te dve, da mrziti sve skupo jer joj srce nije puno, znači ne rečenice nego dva stiha, gde toj devojci koja želi sve to, džabe i kamioni i avioni i Gucci i Rolex, više da ne nabrajam, putovanja, banku, kortine i slično, kad i srce neće biti puno, jer ono što Le i ja i propagiramo kroz svoje kanale i generalno kroz sve što radimo, jeste upravo to da su porodica, prijatelji, vaši najbliži najbitniji, da li je to pas, kod Le, koko, kod mene, Raf i tako dalje, porodica, sestre i tako dalje, to su stvari koje su najbitnije, ništa materijalno, ko ima mogućnost se to uživa u tome, naravno to treba sebi da priušti ako radi i tako dalje, neću sad u te stvari da ulazim, ali zaista ono što vas čini srećnim, što čini vaše srce punijim i tako dalje, jesu ljudi oko vas. I upravo kroz pod smo mi to i pokazali, naravno neki ljudi ne pogledaju to do kraja pa ne mogu da shvate cijelu priču, ali radi se o tome da smo mi sa dva dečka koji su skroz normalno, urbana, cool i tako dalje, gde mi kao odlazimo na tu neku žurku, koja je opet, što kaže Lea u vlogu, simbolična, ta kuća simbolična je za taj glamur i sjaj, to lujilo, da tako kažemo, gde mi ulazimo i sve to isprobavamo, ali opet na kraju shvatimo da nama to nije zanimljivo, da nas to ne ispunjava i vidite nas dve kako sedimo sa strane smorene, zovemo njih telefonom i oni dolaze po nas i mi idemo u najnormalniji restoran da sedamo da jedemo hamburgere, pomfri i tako neke stvari koje niti su glamur, niti sjaj, ali opet to je nešto što nas čini srećnim, da budemo sa osobom koje nama prijaju, da se smijemo, zezamo i slično. Tako da se nadam da vi koji ste pogledali ceo spot ste zapravo i razumeli koja je poenta njega, a to je da je donekle skroz ok da vam se svidi taj glamur i sjaj sve to u životu, ali da onda kako odrastete shvatate da to nisu prave vrednosti, da to nije najbitnije u vašem životu. Jer to smo pokazali i pesmom. Također znam i da je za neke ljudi bila šok to flertuje, tverkuje, ali upravo kažem, pričamo o nečemu drugom, ne pričamo o nama i to svi apsolutno ljudi koji nas prate su odvojili nekako pesmu i nas i naš fazon i tako dalje, jer upravo ste vidjeli da je naš fazon početak i kraj. Zapravo onaj početak kada se mi vozimo i zezamo i kasnije vozimo se, pevamo, ne znam ja, idemo u restoran. I posljednja stvar koju želim da kažem, koja je meni bila bukvalno presmešna, jer sam pogledala jedno dve reakcije, ljudima nije bilo jasno šta ja pevam, neke bele koze, vamo tamo, ja pevam na italijanskom. Tako da, svi ljudi koji su me kao pitali kakve bele koze, ništa ne razumemo, radi se o italijanskom dijelu koji ide Sara Sempre, tu Bambolina, to jest kao uvek tvoja lutkica, pošto Bambolina inače znači lutkica. Ko je gledao live zna da je pesma na početku trebala da se zove Monte Carlo, ali nekako nama je mnogo lepša bila Bambolina. I uglavnom u tom italijanskom dijelu se priča o tome kao mi želimo sve, želimo Rolexe, putovanja, kuće i tako dalje. Ne mi kao mi, ali kapirac to sam već objasnila. Tako da, eto, nisu nikakve bele koze, uglavnom italijansko pričam. Ko me ne zna od ranije, tačno ne prati moj kanal, uglavnom studiram u Italiji, u Milanu već godinu dana. Tako da zato i pevam nekako, povezala sam taj italijanski sa tim, glupo bi bilo da ja pevam na španskom, na ne znam nekom jeziku, kad je realno italijanski nešto, Italija je tamo gdje studiram i slično, zato i ubačim taj italijanski. I to je bilo to, neću više duži, muda bi vas za ovaj kraj, ali htjela sam da neke stvari da spomenem. I također želim da kažem da je bilo stvarno naporno snimati, da je ceo projekat bio jako, ne mogu kažem težak, ali nekako lako je da stanete ispred nekoga nečega i da stanete, aj, lako, po znacima navoda, da pevate i tako dalje. Mi smo želeli kroz ovo da napravimo priču, zato što generalno šta god da radimo, ja više volim taj neki video moment da ljudi shvate da postoji neka poenta u tome. Jer nije samo da vidite nas koji otvaramo usta, već zaista se vidi neka poenta. Naravno, opet kažem, mora se pogledati od početka do kraja da bi se shvatila. Tako da to je bilo to, hvala vam, beskreno, beskreno, bližimo se milijona, tako da ostavljam dole link da pogledate pesmu do kraja. Obavezno lajkujte, hvala vam puno, beskreno, to je bilo to. Vidimo se uskoro, pratite neke novosti na našim Instagram profilima. Ja sam bukvalno upisana Nađa Stanović, Alea La Stanković. To je bilo to, sljedeći video jeste haul iz Francuske, ali što sam sve to kupila kad sam bila na putovanju, znam to volite, gledajte. To je bilo to, ljubim vas sve i vidimo se uskoro. Ćao! I got this picture in my closet.